Ove godine Kruševačka kancelarija za mlade u saradnji sa Savetom za mlade organizuje tokom celog dana programske aktivnosti. Shodno tome, u dogovoru sa direktorom Biznis Inkubatora centra, odlučili se dakle, da najpre kod njih počnemo sa obeležavanjem Međunarodnog dana mladih i tamo će biti održana jedna radionica na temu radionice za mlade preduzetnike, je li tako? Suštinska stvar je da će svi mladi koji eto, imaju želju sutra dan da nauče nešto vezano za programiranje i za ostale forme programiranja imati priliku tamo da prođu kroz jedan kratak kurs te radionice, ali će svakako i tu biti prostora da malo pričamo opet o nekom aktivizmu, o nekim željama mladi kroz aktivnosti Kancelarije za mlade, Savet za mlade i tako dalje. Dakle, to je ono što će početi u četvrtak, prvo idemo sa tim, a onda nakon toga u osnovnoj školi Dragomir Marković je 14 časova, to je već nešto što traje par nedelja, ali tako Vanja, Maja Ćirić radi sa decom osnove crtanja i slikanja, oni su već tamo dosta stvari nekih uradili, ali ćemo da nastavimo i da i taj dan postoji određena programska aktivnost tamo, da bi nakon toga od 18.30, ali tako ispravite ako grešim, u dogovoru sa našim mladim skejterima nastavili onu priču koja je, ja mislim, jako interesantna bila tokom celog leta. Oni su održali više časova za decu i za mlade o školici skejta, pa smo ih zamolili da evo i tog dana u okviru obeležavanja Međunarodnog dana mladih održe još jedan čas. Verujem da će biti jako interesantan za sve, jer to je nešto na što ćemo mi usmjeriti pažnju narednih godina, pokušavajući da njima nađemo neko adekvatnije mesto, jer prosto je skate park koji se nalazi u okviru sportskog centra već možda mu istekao neki rok trajanja i na tome ćemo intenzivno raditi i želimo sa njima da imamo što bolju saradnju i da ih osnažimo da i dalje rade to što rade, sve u cilju eto, podizanja svega toga na viši nivo. Ono što da iza toga sledi je koncert u 20 časova u dvorištu kulturno-prosvetne zajednice. Treća smena će održati koncert. Obeležavanje se završava žurkom i noćnim kupanjem na otvorenim bazenima sportskog centra, a podsjećanja radi Kancelarija za mladu u Kruševcu postoji od 2009. godine, dok se Međunarodni dan mladih u našem gradu obeležava od 2011.